Ja sam ušao ovdje 23 godine, vrate, ko Klinac došao iz Salzburga ovdje. Meni to sve bilo. Čećaš se? Druže! Ti normalan, a kunem ti se Bogom, meni niko ne vjeruje napolju, meni ljudi pitaju je moguće da si ti to sve zove, je moguće da si ti te neke stvari, ja kažem jesam ljudi, svega mi živog i mrtvog. Nju druže volio ko Boga, zavolio je bio, ušla mi pod kožu druže, stio sam spreman poginti za nju. Da Bog da umru ako te lažem, ne vidio nikad bosu svoju. Znam, broću. Iskreno ti kažem. Jeste tu bilo, naravno nekad u situaciji malo da se kupi mir i sve ovo ono. Ali evo, što sad ne kupuje mir? Može, buraz. Jednostavno tako. Jer ja sam se s njom provodio do jaja i gdje smo god ošli kad nam je bilo top. Znaš ti šta je to, vrat? Ćemo ići? Ajmo.